Mi smo prošle godine završili digitalizaciju kompletnog lista borba, počeo od 19. februara 22. do današnjeg dana. To smo radili sa Univerzitetskom bibliotekom Svetozar Marković. Fenomenalno, znači, bukvalno na zadatu reč, tipa evo sada Tito, ajde, Tito je mnogo puta i pisan u borbi, bukvalno vam sve izbaci u PDF-u, izbaci sve listove u originalu koji su pisali o Titu. Tako da uradili smo to, mislili smo da to uradimo sad u narednom periodu i sa Kekecom. Kekec je jedan od izdanja borbe, možda mnogi nisu ni znali da je to prvobitno ime trebalo da bude Lajka. I bukvalno je sa preloma skinuto, što kaže, već su i one ploče, rotoploče uradili, jer smo tih dana malo zagužvali odnose sa braćom Rusima i neko je preimenovao bukvalno u roku od 15 minuta iz Lajke u Kekec po istoimenom filmu koji se davao u to vreme za decu. I ostao je Kekec, štampa na ćirilici. I bio je dugo, da kažem, kao obavezno štivo, pored onih dečjih novina iz Gornje Milanovca u osnovnim školama. Ja sam jedan od onih koji sam čitao Kekec u to vreme. To ne znači da današnje deca treba čitaju Kekec. Ali recimo ne bi bilo loše da nešto poput toga danas i postoji i u štampanom obliku.